Poštovani gledoci, dobrodošli u još jednu emisiju na vašem omiljenom kanalu X33. Naravno da vas i dalje molimo da nas zapratite, da nas lajkujete, sve je potpuno besplatno, plus ćemo se mi kao redakcija truditi da apsolutno dovodimo aktuelne i bitne goste. Ovaj kanal nije samo izvor informacije, nego i vrsta edukacije, služi da inspiriše, služi da pokrene ljude. Nadamo se da donekle uspevamo u tome. U svakom slučaju, zapratite nas, to je nešto najlakše što možete da uradite. Danas sa nama čovek koga znate, ali koji uvek ima nešto novo da kaže, a ja ga volim najviše zbog toga što kad kaže nešto 6 meseci unapred, to se i desi, pa ne mogu da mu, neću se da iskoristim taj kolokvijalni izraz. U svakom slučaju, poštovani prijatelji, danas sa nama ekonomista Branko Dragaš. Branko, dobrodošli. Bolje te našao tebe i pozdrav gledaocima. Branko, evo o čemu se radi. Sećam se našeg zadnjeg gostovanja i sećam se u jednom trenutku, mi analiziramo svetsku situaciju finansijsku. I u jednom trenutku meni kažete, ali rekli ste mi to tada bez vi, Vuče, slušaj me sada, cena hrane će dostići neslućene visine u narednih 4 do 6 meseci. Ja to nešto slušam, nešto sam odgovorio, rekao, 4 do 6 meseci, nešto mi se čini mnogo skoro. I onda ste mi rekli jednu drugu stvar, Branko, rekli ste mi, ne samo da će cena hrane, da će biti asinhrona cena hrane i cena tekstilne robe, to jest da će hrana postati luksuz, a da će ova roba koja se pojavlja, tipa ono, patike, cipele, džemperi, trtmrt, da će to biti jeftino, ali u suštini nebitno. E sad, šta se dešava? U Srbiji, u Španiji, pričam sa ljudima, u Kaliforniji, u zapadnoj Evropi. Svi veliki lanci koji su jeftini, Branko, cena hrane dostiže sumanute cifre. A to izgleda tek početak. Početak. A tada su govorili, jao, vidi ga, Branko, lud. Sad će cena, on zna da će cena hrane da... Branko, šta je ovo? Šta se ode... Sad su već svi ljudi u šoku. Znači, sad više uopšte nije zezanje. To je početak, lepo si rekao, zato što je najveći sistem kontrole upravo tu preko hrane. Sad da ne ulazimo u sve te dobro. Elemente koji su tvoji gosti mnogi objasnili i ovo će biti početak potpune kontrole proizvodnje hrane sa svim onim primesama koje su zamislili da bi se jeli insekti i tako dalje. Međutim, problem hrane, sa hranom kontrolišeš i čovečanstvo, sirotinju, bedu i nisam znao da ćeš me ovo pitaš, znači pa 3 milijarde... Pa zato što sada izgleda da kreću da kontrolišu i srednju klasu. Jeste, zato imam podatak sad, ja dolazim iz kancelarije, da? I meni je izašao kako sam na berzama i kako mi stalno podaci izlaze, znači baš na ovo pitanje, odgovor od pre 2 sata sam video ovaj podatak za februar mesec, po zvaničnim podacima, znači Ujedinjenih tamo nacija, onaj za FAO, za hranu, 3 milijarde i 100 hiljada ljudi ima problema sa hranom, već, od 8 milijardi. To do sad se nije desilo. Sad je bilo sa vodom negde oko 900 do milijardu, sa hranom oko 700-800 miliona, znači sa podacima iz februara meseca, 2024. godine 3,1 milijarda ljudi imaju problema sa hranom. Da stvar bude za nas, ajde, mnogo teška i kako bih rekao, psihički, pošto Srbija ima 4,8 miliona hektara obradive površine, mi imamo 300 hiljada dece u Srbiji da ima problem sa hranom. Nema dovoljno hrane, loše se hrani i sigurno 42-43% stanovništva ima problem sa ishranom u smislu načina kako se hrani, recimo potrošnja mesa koja je nekada išla i do 50-60 kg godišnje, nekad i do 80 kg, to je sad danas palo ispod 20 kg i tako dalje. Prema tome, hrana će biti sve skuplja i otuda u ovome što mi predlažemo jeste da Srbija umesto izvoza od 3,5 do 4 milijarde evra može da napravi, da napravi 200 milijardi evra izvoza. Pokret MOBA, kome ja pripadam, grupa stručnjaka je to sve predložila kako treba da se radi. Oni koji je interesantno, nek pogledaju na TV Svetlo, naše gostovanje u Sremu, gde smo kod domaćina
Boška Bili i Boško koji je gajio 1000 svinja, sada nema 100 svinja. Koji je imao 150 krmača, sad nema ni jednu krmaču. Koji je imao 70 u tovu junadi, sad nema ni jedno. I iz prostog razloga što kad napravi računicu, on je na gubitku između 20 i 30% minimalno. Zašto? Kogod ne veruje ovu priču, može da ode na kanal Svetlo. Ja da nisam uspeo da vidim Mi taj... Mi smo to danas postavili. Ja nisam uspeo da vidim taj prilog, ali sam manje više danas probao ceo dan ovdje u redakciji, ali može da ode na kanal Svetlo i da vidi taj prilog. Da, mi smo posjetili... Šta vam je Boško rekao, samo da... naravno ovo da znaju da pozovem... sve, znači mi na, naš, u našem pokrtu vode glavni za poljoprivredu je profesor dr. Vito Vidović, koga mislim da svi znaju iz struke, znači to je čovjek koji je operativac, koji je konsultant u Engleskoj, Americi, Rusiji, Danskoj, Sloveniji i svuda po svetu, samo u Srbiji naravno, ne može ništa, koji ima sam svojih oglednu farmu sa 200 krmača, znači profesionalac koji priznat svjetski stručnjak, ali naravno u Srbiji prvo on neće da ide sa onima koji ništa ne znaju i koji politiku stavljaju ispred znanja, ekonomije i računice. I znači svi koji gaje u stočarstvu znaju kakva je situacija. Sve podatke mi imamo od našeg čovjeka koji je najveći broj podataka raspolaže već 50 godina u tome, Branislav Gulan, njega svi znaju. Znači broj svinja je pao ispod 2 miliona. Mi smo jednostavno zemlja koja je... Šta je uzrok tome? Evo sad ću reći, znači mi smo proizvodili znači negde između 5 i 6 miliona svinja 90. godina, međutim mi imamo kapacitete koje možemo da proizvodimo 30 miliona svinja godišnje. Svinje može, recimo samo Vijetnam otkupljuje negde preko 35 do 40 miliona svinja, a o Kini da ne pričamo. Rusi koji su uvozili svinjske polutke, oni su sada napravili farme i oni sad imaju dovoljno za sebe i da i za izvoz. Šta je uzrok tome? To je jedna potpuno pogrešna ekonomska politika. Prvo u poljoprivredi, po informacijama znači Branislava Gulona, znači mi imamo da je u subvencionisanim što se puštaju u poljoprivredi ukradeno preko, ajde kažemo, 526 miliona evra. Ono što treba da dođe do seljaka, proizvođača, ne dođe, nego to završi u partijskim i drugim mrežama nestajanja novca. To je broj 1. Broj 2, nesklad između sirovine i proizvođačke cene i cene u prodavnicama, jer to ko ide u prodavnicu, to je nesnosno više posmatrati šta se sada tu dešava. Treće, to je uvoznički lobi koji ubija namjerno srpsku privredu i daću podatke, znači da građani odmah znaju kakav je to zločin koji se prema državi, naciji i građanima vrši. Mi smo imali najveći spoljnotrgovinski deficit u istoriji Srbije 2022. godine, 14,4 milijarde evra. I ni jednog trenutka on neće, ovaj uzurpator, neće da izađe pa da kaže, evo, da se pohvali, imamo najveći spoljnotrgovinski deficit. Šta je to? To je razlika između uvoza i izvoza. Znači, mi imamo daleko veći uvoz nego izvoz, znači na taj način je iz Srbije odlaze devize. Od 2012. do 2023. godine iz Srbije je otišlo 70 milijardi evra, zvanično 70 milijardi evra je otišlo. To znači da smo mi napravili, što pokret MOBA predlaže, strukturu tako da se napravi substitucija uvoza, znači da mi proizvodimo, a ne da uvozimo. I to je taj nastavak DOS-ove politike sa kojom sam se ja sukobio već u februaru 2001. i sve to napustio. To je ono kad je meni Labus rekao, što bi mi proizvodili kad možemo da uvozimo. To ja sam doživeo nervni slon kad sam to čuo, poludao sam, kažem, jesi ti normalan. Pa glavna stvar, i to gledalci da zapamte, glavna stvar je proizvodnja. Jer ti kad proizvodiš, ti si samostalan. Ti možeš da prvo u hrani, možda prehraniš svoje stanovništvo, a onda dalje i to sa, ne da se jede najnekvalitetnije uvezena roba, nego da je prvo imamo zdravu hranu, da imamo zdravo stanovništvo, a onda iza toga da možemo da izvozimo. I ono posljednje, znači, što je dovelo do potpunog ubijanja znači srpske proizvodnje, to je znači kurs. Kurs je namjerno postavljen stabilan,
da bude, da. I to je deo tih špekulacija bankara, jer bankari na taj način ogromno i uvoznici zarađuju. Pošto je kurs stabilan, a inflacija ide gore, onda znači svi oni koji proizvode, ne kalkulacija pokazuje se da je paradajz iz Albanije, koji je 100 puta gori od našeg paradajza, jeftiniji, zato što je kurs taj koji zapravo preko kursa se stimuliše uvoz. Šta recimo rade banke? Banke su zadužene 6,5 milijardi evra. Banke se same zadužuju u inostranstvu. Naše. Mislim, banke u Srbiji koje nisu naše vlasništvo. Da, da, dobro. Znači, one se zaduže i to su čuvene špekulacije sa trećim nerazvijenim svetom, kako se radila jedna od velikih udara financijskih 1997. je bila upravo ta vrsta špekulacije i obaranja, to je bila sa u jugoistočnoj Aziji se radilo. Obično se tako radi, znači drži se kurs stabilan, kao sve u redu, i onda građani nemajući kud menjaju devize. Pa da. Ali po kursu koji je nerealan. I onda oni na taj način građanima otimaju faktički, znači zbog nerealnog kursa. Po jeftinoj ceni. Po jeftinoj ceni. Uzimaju ga kod sebe i onda mi imamo takvu situaciju da se hvale kako su devizne rezerve došle do 25 milijardi evra. Tačno. Devizne rezerve jesu 25 milijardi evra, ali to je na prevaru uzeto od građana zato što je kurs takav koji jednostavno građani da bi preživjeli ubacu svoj novac iz ušteđevine, iz onoga što su zaradili u inostranstvu, jer mi imamo negde oko 4-4,5 milijarde evra novca koji svake godine dolazi što preko transfera, ali donose građani i u džepovima, donose i tako dalje, i onda taj novac je zbog tog kursa. I sad pazi on šta radi, znači on se zaduži u devizama, i kurs napolje, još ovo kad je bila 0,025 recimo, da, kamat, da. On uzme, primjer radi, 100 miliona evra uzme 0,25, a ovdje su kamate bile na plasmane 7-8%, recimo. Čekajte, 0,25, znači 127 miliona evra, znači 10% je 12,7 miliona evra, 1% je 1,28 miliona evra, ali 0,25 mu opet izađe nekih 250. Ne, bolje ovako, lakše će se, znači, i on se recimo zaduži po 0,25, tako kad su kamate bile 0,025, a ovdje 7,25, evo da ti bude lakše. On uzme devize, uveze devizu ovde, znači pozajmi taj kredit od svoje centrale tamo, i onda ovde plasira po kamatnim stopama od 7,25 ili, pošto je stabilno, pretvori ih u dinare. A onda dinare plasira po 11, 12, 13, 14, to je stara metoda kako sam na tržištu 40 godina, i onda sad ona, ako ide u devizama... To špekulacije, to ti je, i sad slušaj dalje, znači on ima, i sad on recimo samo na 100 miliona, on ima zaradu, ništa ne radeći, on ima zaradu 7 miliona evra, na 100 miliona. Znači na milijardu ima 70 miliona, na 6 milijardi ima 420 miliona. Jeste. To znači čisto pranje para. I on kaže, aha, držite kurs, banke su te koje kažu držite kurs, da bi od građana mogli da otkupljamo devizu. Onog trenutka kad oni hoće da izađu, oni se nazad vrate, puste, kurs pukne i dođe do sloma koji će se desiti Srbiji, kao što se desilo Rusiji 19. augusta. Ono što malo preko izvoza ima jedan fantastičan podatak koji je profesor Slobodan Komazec, koji u našem financijskom timu pokreta MOBA, profesor Komazec zajedno sa njim i profesor Ivan Pajović kao makroekonomisti, oni su napravili, izvukli znači podatak koji je fantastičan. I ja ću ga približiti gledalištu i napravit ću čak i spotove, ćemo na TV Svetlo i TV Mobilno napravimo da bi približili u trajanju od 7-8 sekundi. Naime, evo najjednostavnije. Država ima novac. Taj novac ne pripada državi nego nama, građanima, poreskim obveznicima. I država novac od 821 milijardu dinara, to je oko preko 7,07 milijardi evra, drži kod Narodne banke Srbije. Drži kod Narodne banke Srbije. A onda, to je novac koji država ima višak i drži kod Narodne banke Srbije. A onda se zadužuje kod poslovnih banaka 757 milijardi dinara. Pa čekaj, vidim da si se narogušio. Čekaj, yes. Ako imaš svoje pare, i ti pa radiš svojim parama, što se sad zadužuješ od poslovnih banaka. Yes. Pazite kakva je to izdaja svoje države. I sad se ti zadužuješ od 750. Direktna izdaja svakog čoveka koji postoji u Srbiji. Znaš kolika je razlika? 200 miliona evra godišnje.
200 miliona evra, banke... Koja je to banda, brate? 200 miliona evra, pazi. Sada kad uzmeš banke, njihov profit u prošloj godini, 2023. godini, on iznosi 800 miliona. Lepo znači, mi rekao, prijatelj, nemoj više ekonomiste da dovodiš u emisiju, jer kad god ih dovedeš, ti se smoriš, ne možeš dva dana da izađeš iz stana. Da, ali, da, rećemo... zato što su surovi podaci. Pa zato što su do te mere surovi, a vidim da je takva... i takva vidio... disharmonija u cenama robe široke potrošnje. Vuče, nikad... jesi vidio da uopšte nema ni u kampanji, ni na televizijama, uopšte nema u ekonomiji nikakve priče. Ništa, pa ništa. Mi smo imali znači te lažne nameštene izbore na kome niko nije govorio o ekonomiji. I do izbora smo otprilike bili tigar od papira. Da. Mislim, ali tigar, zmaj, tigar znači, ekonomski. On uzme, znači, prvi koji je brojkama izašao u javnost od 99. godine u kampanjama, ono sam pokazao kako funkcioniše Miloševićev režim na brojkama. Jer ja polazim od toga da smo mi drevni narod i da je naš narod pametan. Ali je problem u političkom ološu i još veći problem u intelektualcima koji su izdali svoj narod i onda oni to zabašuju, stavljaju i tako dalje. A ovde znači pokažeš brojku, pa niko nije glup. Znači imaš 821 milijardu svog novca i taj novac držiš u Narodnoj banci Srbije, a onda se pozajmljuješ 757 milijardi od poslovnih banaka i tako gubi država 200 miliona. Znači nikada u istoriji Srbije veći veleizdajnici nisu bili, čak i okupatori su drugačije se ponašali i nikada ovako bahato, jer oni su ubeđeni da će vladaju do kraja života, znači ovako bahato se ponašali. Da kažem još taj podatak... Izvini, oko... priča o ekonomiji, Branko. Ma mogu s tobom, jel mogu s tobom na ti, izvini? Pa naravno. Pa meni je lakše, ajde, brate. Ajde. Menjamo ovaj, kako se zove, pravila igra. Mislim se sad, daj bre s Brankom na vi, aj šta mi... Bravo. To mi tupiš, sam sebi. Ovaj, Branko, priča on o Expo. I priča on da je to investicija od 18 milijardi evra. I sad... ti meni pričaš o ovom klipu koji ide na televiziji Svetlo, čoveku koji imao 1000 svinja, sad ima 100 svinja, i sad ja razmišljam, čekaj čoveče, od tih, što nisi 9 milijardi, od tih 18 milijardi evra uložio u selo i u poljoprivredu? Tako je. Kakav Expo, čoveče! Da. Onda dalje, ajde sad samo da... ovo je... jer to je jedini deo ekonomski kao Expo. Ovo je lager. Prava stvar da gledao si da ima rešenja i to rešenja da možemo Srbiju da podignemo ukoliko vode ljudi koji su stručni, iskusni i rodoljubi. Moraš da voliš Srbiju. I zato kažem, evo jedan od podataka. Znači, prošle 2023. godine, ponovo profesor Komazac je taj podatak izneo, znači, poslovne banke su prošle godine finansirale uvoz za 66 milijardi dinara i izvoz nula. To je politika uništavanja Srbije. To je politika uništavanja Srbije. Šta treba da se radi? Dalje još jedan podatak koji, mislim, će najbolje objasniti šta se dešava. Znači, kada se puni budžet, taj PDV od uvoza, znači PDV, ukupna količina PDV-a koja se puni preko 50%, je PDV od uvoza čini 80, recimo 7, od 85 do 87%, a od izvoza od 13 do 15%. A to nikad znači, nije on to rekao kad na pogleda, televiziji, brate. Pa naravno. Kaže ukupni PDV. Pa naravno, sada dalje, da je tako, i nikoga ne razbija sem nas na tome. Da kaže, čekaj, pa to su potpune laže. Znači, to je dokaz, ovo su sve dokazi građanima, kako se namerno vadi, znači, to je vele izdaja kao i prodaja izdaja Kosova i Metohije, to je vele izdaja Srbije, jer ti namerno, to se zovu ekonomske, sećaš se onoga John Perkinsona koji je rekao, ekonomske ubice koji su školovani u CIA, koji su, da bi šta došli i uništavali srpsku privredu koja je počela od DOS-a kad je rekao, pa čekaj mi, bolje da uvozimo nego da mi sami proizvodimo. Znači, to samo pokazuje da je situacija dramatična i da dalje što se tiče to, pa kako živimo? Pa živimo tako što nas on zadužuje. Tako da je dug naš prešao 100 milijardi evra. Šta je dug? Znači, to evo, za ljude koji nisu ekonomisti. Dug nije samo ono što spoljni dug, koji je sad prešao 50 milijardi evra. Spoljni dug, 50 milijardi, nego je dug i ono što država duguje, unutrašnji dugovi, znači spoljni dugovi, unutrašnji dugovi, dugovi banaka ovde oko 6,4 milijarde evra, dug privrede preko 16 i nešto milijardi evra, dug građana preko 13-14 milijardi evra i razni oblici bankarskih garancija
koje mi ne možemo tačno još da uhvatimo gde su oni dali, kako su dali, i plus ono što mi zovemo na stranim direktnim investicijama, što se priča da su strane direktne investicije, ti posle kad otvoriš vidiš da nisu strane direktne investicije, nego da su to krediti. I to obično se radi sa Kinezima. Znači, Kinezi kažu mi ćemo da radimo taj put. Znam kako Kinezi rade po svetu. Znači, i to je svaka čast njima što su oni to postavili. A to je jako štetno za zemlju. Znači, za nas, ali šta će ostati, Branko, pustoš, od ovaj Srbije? Pustoš. Kada se smeni, kada u jednom trenutku Aleksandar Vučić ne bude bio na vlasti, šta će ostati? Znači, ako mu se dozvoli, znači svaki dan, svaka minut, svaki sekund njegove vlasti su novi dugovi. Srbija će se naći, ja to metaf, pošto sam pisao dramu o Titaniku, brodu iz 1912. godine koji je potonuo, mi ćemo se samo naći usled ovoga svega što se dešava, samo ćemo se naći u hladnom okeanu. Znači, a to će se desiti krahom dinara. Dinar će da propadne. A taj krah će se desiti, Branko. Taj krah sad će se opet ja ću ovu naslov da... Ja ne mogu da kažem, desit će ja ću se u šestom mesecu. A pričali su, Branko je lud. Ali sad ću te pozovem, Branko, ponovo za 4 do 6 meseci, kada se bude desio krah dinara. Neće se desiti za 4 do 6 meseci, zato što dobro. On ubacuje, zadužuje. Onoga trenutka, onoga trenutka, kada to prestane, to neće trajati više od 2 do 3 dana i doći će do kraha dinara. Dakle, mi imamo, recimo, za ovu godinu, samo da viš kakve su to opterećenje. Znači, oni su se pojavili i rekli su kao, mi smo puni para, mi ne znamo šta ćemo od para. Tako se pojavljuju oni, Siniša Mali, pazi. Da. Onaj ko se bavi ozbiljno bankarstvom, onaj koji se bavi financijama, kada ti neko kaže, imam pun račun, ja sam to i pisao taj tekst o tome. Kad ti kaže, ima, pogledajte koliko na računu ima para, on pokazuje koliko je glup. Jer pravi bankar, on ne sme na računu da ima i treba da ima što manje novca. Deno, novac mora da bude u obrtu, u privredi, u robi, u usluzi. Novac se obrće, novac su kao crvena krvna zrnca koji treba da napajaju privredni organizam svežim kiseonikom. To je zadatak novca. Ako se on, kako se kaže, tezuriše, onda pravi trombozu sistema i dešava se ono što sam rekao kad je Dafina pokazala, ne znam da ste tad žive u Srbiji, znači kad je pokazala, rekla, evo pilići moji kao prikažu da mi nemamo para, ona otvorila sefove i novac je devize pokazala, puni sefovi deviza. Ja sam tada nastupio, pošto sam u javnosti 40 godina, ja sam rekao, ovo je vrhunska prevarantica, dajte mi, i tad sam isto bio zabranjen kao i sada, nijedne medije nisu smeli da naprave intervju sa mnom, ja sam rekao, dajte dovedite tu neznalicu u emisiju da cela Srbija čuje i da meni objasni kako to novac u sefu, a nije u štali, nije u proizvodnji, nije u njivi, nije u industriji i tako dalje. Pa to su kao šatrone kamate koje će ljudi da dobiju. Jeste, kada... znači to je prevara. E, znači mi imamo, to je prevara. Mi znači imamo sledeću presek stanja, ta priča kako imaju pare je potpuna laž. Sa početkom 2024. godine, znači oni imaju 3,8 milijardi evra koje nisu preneli srpskim preduzećima za PDV. To su izvoznici. Znači po zakonu, ti kad izvezeš imaš pravo povratka PDV-a. 3,8 milijardi evra je tu. 3,8 milijardi. To se vodi, ima ga kad su u konsolidovanom bilansu, recimo kad uđete u Ministarstvo financija, uđete na njihove bilten Ministarstva financija i sad to treba da ide neko da čita, da to ljudi nemaju pojma i tu ima zvanično to, da to nije... Ja kad bi Branko svi, krenuo čitati, ja bi se pogubio. Zato smo mi stručnjaci. To su zvanični podaci. Znači 3,8 milijarde evra i ima milijardu evra koje nije preneto po raznim osnovama. Te kašljanje trudnice, ovo ono i tako dalje, to je 4,8 milijardi evra. Znači mi startujemo u 2024. godini sa minusom od 4,8 milijardi evra koga oni ne prikazuju. A onda ide budžetski deficit za 2023. godinu. Pa šta, to sam hteo da te pitam, Branko, onda idemo, ako je ovaj bio 12,4 milijardi? Ili ne, to je spoljno-trgovinski. Spoljno-trgovinski, a ovo je sad budžetski deficit. Ovo je budžet. Okay. Ako nešto nije jasno, samo da gledalištima, ovo je trgovina robama i tu direktno, ovo je sada budžet, dinari. Znači, ti si, ali govorim o evrima da bi se shvatilo koja je to tragedija. Znači, ti sad krećeš 2024. gde država u startu već duguje
4,8 milijardi. A onda se oni pojave i kaže, mi smo puni para, pa dobro ako ste puni para, što ne platite to? Niste puni para i nikom ništa ne plaćate. I kako oni rade? Znači oni celu godinu odlažu plaćanje ljudima, zatežu i tako dalje, i onda prikazuju do, recimo, ajde novembra meseca, saldo. I onda u decembru kad dođe, oni preskoče nova godina, slave ovo, ovo, i onda ulaze i kaže, evo ponovo januar imamo para i tako dalje. Znači, imamo... Ma je li moguće, Branko, da oni pa tako? Tehnik, pazi, čovjek ništa u životu, ali on ništa drugo nije radio kao radikalski ona hulja, ništa drugo nije radio nego samo malverzacije. I on je majstor malverzacija, pa ćemo doći na politički teren tih malverzacija. Dakle, to je čista malverzacija. I onda, znači imaš 4,8 milijardi evra, to ti je minus. I imaš 2,4 milijarde evra koji ti je budžetski deficit realan. Koliko je to? To je 7,2 milijarde evra. Znači ti krećeš u 2024. sa minusom od 7,2 milijarde evra. A onda, ove godine ti dospeva, sad nova tragedija, pa sad ovo. Bruto domaći proizvod, to je ono sve što proizvedemo u toj godini. Tako. Oni to falsifikuju. To su naučili od koga? Od Amerikanaca. To Amerikanci isto rade, ako to recimo oni sad su 107 miliona, sa februarom mesecom, juče su izašli podaci, 107 miliona Amerikanaca je nezaposleno. To je ludilo o nezaposlenosti. A do koje granice može da se falsifikuje bruto društveni proizvod? Vidi, on se može falsifikuje do granice dok to ne pukne i dok građani ukapiraju da to što im kaže da je to zlatni standard, zlatno doba, oni ulaze u prodavnicu 1000 dinara danas apsolutno više ništa ne znači u prodaji. Eto, šta je kriza? Kriza je suočavanje sa realnošću. Da. I mi ćemo doći, to je padanje u ledeni okean Titanika koji tone i onda će se ljudi probuditi i reći šta se ovde dešava. Znači sad imamo 7,2 milijarde. Sad ide podatak koji najjednostavnije da objasnim. Znači lažno prikazuje 62, 69, 70 milijardi BDP. On je realno 40, ajde neke 42, 30, 40 milijardi. Sad imaš ovako, znači prirast bruto domaćeg proizvoda, znači da se on godišnje, on poveća se za realno? Za jednu milijardu. Dobro. Za jednu milijardu Dobro. Se poveća. A kamate ukupne na ukupan dug, znači ne samo države, nego ukupne kamate koje moraju da se plate, je 3,5 milijarde. Znači da objasnim. Stalno si u manjku 2,5 milijarde. 2 milijarde se stalno umanju. Znači ti ne možeš više, čak mislim to je ne više, nije ni čak ni trećina, mislim da je četvrtina. Znači od kamata koje treba da platiš, ti samo četvrtinu tih kamata imaš da platiš. A čekaj, ostalo nemaš. Ovaj, Branko, te kamate plaćaju Međunarodnom monetarnom fondu, da, svima, fondu u Svetskoj banci, poveriocima. Čekaj, Kinezima, ovim, onim, ima kome. I sad pazi, imaš sa sledeću. Znači, ti samo četvrtinu od te kamate, to ti je kamate. I sad imaš tu raspon, znači imaš 2,5 milijarde ovde. I oni 7,2, to je 9,4 milijarde. 9,4 milijarde. I ti sad kažeš ovako, čekaj, sad dolazi sljedeći udar, to je vraćanje glavnice. Ovo je bez glavnice. Pa mi nikad ove godine, pa samo to kažemo, ozbiljno situacije, ove godine treba da se vrati 8 milijardi. 8 i 9, to je već 17,5 milijardi, a budžet, ukupan prihod budžeta ti je recimo 16-17 milijardi. I koja je onda logika da on hoće da uloži 18 milijardi u Expo 2027? Pa zaduživanje. Gledaj, sad kada, znači mi da ništa ne jedemo, ništa ne, da živimo na vazduhu 2024. godinu i da samo radimo, kao što ovi idioti japijevci koji forsiraju sada po Srbiji, razumiješ, to su fah idioti, ili ja sam tako gledao na Wall Streetu, to su jednostavno ono robotizovani kreteni, da, automatoni, da. A koji ništa ne znaju, i su, treba da radi 24 sata, 28 sati, 30 sata, 150 sati dnevno, treba da se radi ludilo, bolesno ludilo, razumiješ? Da. I onda kaže, znači čak da radiš tako kao što ti japijevci pričaju, mi ne možemo ništa da ne potrošimo, mi ne možemo uopšte da vratimo tih 17 milijardi. E to je priča koju niko ne priča, nego pokret mora. Pa kako onda, Branko? Šta kako? Pa kako će uopšte država da... Pa zašto onda... Pa bankrotirala. Sad ćeš bankrotirati. I sad ide, kako opstaje? To ćeš da postaviš pitanje. Pa novim zaduživanjem. Od tih 18 milijardi, on će 18 milijardi pokrasti 15 milijardi koji će kao što njegov uzor Milo Đukanović ubacivati u budžet. Jer ti kad pogledaš budžet imaš stavke, to piše ovaj fiskalni savjet. Fiskalni ti savjet piše da ima recimo uplate milijardu i po godišnje, a nema pojma ko uplaćuje.
Pa to je to, od, malo pre smo rekli na ovom ulazu, ovaj gost što ti je bio, znači ti imaš, pa kako su mi rekli, imamo prijatelje, pa oni su u DEA američkoj. I oni kažu da 5 tona dnevno kokaina i ove droge i ostalo ide Srbijom pod kontrolom vlasti i tako dalje. Kad oni to zvanično traže intervenciju politika sa vrha kongresa i Bele pa kuće, kaže ali ako ne. Je tako, onda mogu da ga ucenjuju kako hoće, onda nije ovaj čudo. Pa mi sada, zadatak ovih emisija nije da blebećemo. Na zadatak ovih emisija nije da povežemo marame kod dve dokone babe negde i da slatka moja pričamo, hoću da iznesemo problem u kome se nalazimo i rješenje tog problema da bi građani shvatili. I ti jesi u pravu kad kažeš čekaj, kad slušam ove ekonomiste prave, ove ekonomiste pozli mi. Ma da. Pozli mi, bra, a ne, ali kažem ženi, evo sad ću ti reći zašto, Branko. Idem pre neki dan u, otišao sam onaj dole, skroz dole, znači sa Liona, odem u tržni centar Avi Park, ako znaš možda gde. I odem neka, tu bila sada da ih ne reklamiram, ajde vidim neku duksericu, neka poljačka, volim da ih nosim u slobodno vreme, vidim duksericu za 1000 dinara, a lepa. 1099, nebitno. Kako bro, ovako jeftino, bre, nije normalno. A ima nekoliko vrste, sve ja probam. Čak fin materijal, uopšte nije neko što ono, neki bofl. I ja odim kažem, ovo neka akcija, kaže, ne, stalno su, kaže, pa meni si imati i trenerke donji deo 900 dinara. Ja sad razmišljam, čekaj bre, dole tamo, ona, kod Đerma, trenerke na pijaci, Branko, 2500. 2000, ono što ovaj, cigani prodaju ovamo namo, ovaj, a ovde kao radnja 1000 dinara. Rekao, uzmem, kupim, stvarno jeftino, i odem dole u jedan veliki lanac supermarketa da kupim nešto suhomesnato. Ispadne me to suhomesnato 250 grama ili 300. Skuplje nego dukserica. I dođem kući, kažem ženi, ovo mi se nikad u životu nije desilo. Čovječe, mi nije uopšte da kupim nešto što sam stvarno hteo i što mi se svidelo od garderobe, a zapanjen sam na kasi šta sam izneo. I taj disparitet sada cene toga i cene toga, jer kažem, ovo je nesnosno, ovo je neizdrživo. Ovo neće izaći na dobro. Naravno. Znači, rekli smo, vraćamo se na početak emisije, znači da je kontrola preko hrane, hrana će biti još skuplja. Pogotovo što klimatske izmišljene klimatske promene. Znači imaš sada, evo i kod mene na sajtu možete i na Facebooku sam postio naučnike koji dokazuju da je to apsolutna glupost, da to nema nikakve veze. Yes. Znači imamo najvećih naših naučnika Milankovića koji mislim sada ne ponavljam to kako se idu ciklusi, mi ulazimo u te cikluse, znači smešno, potpuno smešno, koji je deo sasvim jedne kontrole uma, iz kontrole ume, znači mi težnja je ono što sam zvao američki korporativni fašizam. Da ta reč tačna, najbolje govori sam kandidat za bivši predsednika, sada kandidat ponovo, Donald Trump, koji je rekao u jednom pre 7 dana intervju, rekao Bajdena kontrolišu fašisti u Americi i mi to moramo da pobedimo. To je izjava Trumpa, što dokazuje da ta moja kovanica korporativnog fašizma u koga mi danas živimo, i ja sam tebi poklonio onu knjigu od Pazolinija koji govori o kultu potrošnje i koja govori upravo o tom fašizmu. Dakle, ovi podaci koje nigde ne možete da nađete, osim u nastupu stručnjaka pokreta MOBE, koje ne možeš na društvenim mrežama, koje nažalost se pretvorilo u ogovaranje, tračeve, u političkoj banalnosti. A vidiš, Branko, a znaš kad je to počelo se dešavati? Evo sad ću ti kažem, i kad se tvoje sagledavanje i zaključak oko društvenim mrežama još više produbio, onog trenutka kad je MOBA postala sve popularnija. Šta se dešava zadnja 2 meseca? A ja pratim i te kako. Kanal bez danjeg raste. Gledanost kanala TV Svetlo i gledanost kanala TV MOBA bez danjeg rastu. Bilo koji sad intervju se pojavi, on je skoro dupliran u odnosu na neki period kada je bio standardan broj pregleda, pa neki dobri godinu i po dana. I sad vidim stalni rast. Vidim da vam rastu kanali na ovaj Telegramu. Vidim da vas i čujem i vidim da vam se javljaju ljudi, i to ozbiljni ljudi, hoće se priključe. I iz Srbije. Poslao ti sliku onog čoveka, našeg prijatelja Gaši Tomislava, koji se popeo na vrh. Jeste. Gde se beše popeo? U Alpima. Na Alpima i razvio MOBA. Jeste, hvala MOBA, mu. Ovaj, za ovaj spas hvala Srbije. Mu. Evo, ovaj, Tomislave. Hvala. Ovaj pozdrav, on mi poslao to. Ja to prosledio tebe. Sad vidim bez danjeg
da MOBA počinje debelo, da više nije u kakvoj legali, da se ozbiljno nameće kao opcija. Moram da kažem politička opcija ili je to termin, iako si ti za društvo bez politike. Da. Ali da ne, sam, bez političara. Bez političara kao politička opcija. E sad, kako tu, Branko, trenutno stoje stvari? Šta su vaši potezi konkretno naredni? Pa evo vidi, zašto se to desilo? Zato što smo mi rekli, pazi, nastupi recimo profesora Kalajžića, sad moramo da ga spomenemo dok ovo snimamo. Ja, da, napravio šov pre neki dan. Da, jer ovo sad što snimamo, on je, ja sam tebi običao da ću doći, TV Svetlo i naši iz MOBE su tamo, ali on daje zajedno sa suprugom, je pozvan u policiju da kako se to kaže, službeni izveštaj. Ja sam jednom u životu isto posle jednog protesta bio, znači da kaži, molim znači, te, gledocima on, pa znaju gledoci, znači pa on je jednostavno na Voždovcu gde stanuje, ušli su ovi koji idu od vrata do vrata kampanju noseći spiskove sa svoje imenima, matičnim brojevima, to su privatni poverljivi podaci koji postoje u policiji, oni to imaju jedna stranka. Čekaj čovječe, znači ako imaš recimo ne znam koliko pokreta stranaka, 1000 u Srbiji, znači svako od nas treba da dođe u policiju i kaže daj mi da ja vidim sada matične brojeve i ostalo. I to nije sastavni deo door-to-door kampanje. Ne možeš ti da odeš tamo i da čovjek vidi da ti imaš sve njegove podatke. Yes. A to je u stvari zastrašivanje. To je to zastrašivanje. Ljudi, mi imamo sve podatke o tebi, možemo da radimo. E, oni su se u toj zgradi organizovali, zatvorili, zaključali, nisu im dali da izađu. Onda su oni zvali kriminalce, onda su i oni došli, onda su i njih zaključali i onda su oni zvali građani sa predsjednik našeg pokreta MOBA je profesor Kalajžić, predsjednik skupštine je Duško Kuzović i onda su zvali Kalajžić policiju, jedva je policija tu došla kada je videla da se SNS i tu se stvarila čitava ta priča, gungula, snimljeno je sve to odmah na društvenim mrežama, mi smo postavili odmah na MOBU-na, onda je pametno. Srbin Info je to postavio i to je od jedan puta cijelo večer, to je gorele su mreže da? I da? Išao je naslov zatvoreni, zarobljeni SNS, ti aktivisti. Dobre. Pa zaključuju ih Kalajžić. Da. Pa, onda su, pa to je najmanje što može da im se desi. Pazi to, i on se pozvao na ustav, na zakon, član zakona, nemate pravo da raspolažete pod kod kod vama ti podaci. Ja čovjek je znamo popuno... ti je dobro, ne možeš ti s njim tek tako. On ti da ustav, on ti da član. Molim. Jeste. Šta ćemo sad, braćo? Jeste. I sada sledeće jutro meni šalju, ja inače ne pratim te, meni šalju prijatelji i kažu pogledaj Informer naslovna stranica, Đilasovi jurišnici zaključali na prednjake i tako da. I sad oni izvrću, jer ono što si malo pre rekao, to je apsolutno tačno, oni Đilas u dogovoru, znači ti mene pljuj, nema ništa od onih 619 miliona, ništa se tu više ne dešava, a ja ću ovo i to je deo dogovora. Taj a ko dogovor se ispostavilo da je dodatno bio jedan od zaključenih? Da, ono što je, to je vrh. Molim te, Branko, molim zamisli u doba komunizma, koji je bio takav kakav je bio, i socijalizma. Da. Direktor penzionog fonda, penzioni fond živeo se u Americi i Engleskoj, znaš da je najveći investicioni fond na svetu, yes. Penzioni fond. Direktor penzionog fonda nema druge obaveze, nego da ide po voždovačkim soliterima i da on ide od vrata do vrata, kakva je to besmislica, kakva je to uništavanje institucije penzionog sistema, dovelio nekog klinca koji je valjda prijatelj. Ali da se razumemo, Davor je i njega zaključao. I on je bio zaključan. I to je sada izazvalo njihovu reakciju, da mislim da je onaj Đuka Bizon i ta ekipa su napisali, pa evo kako to je odmetništvo. Da li Davor je direktoru penzionog fonda, koliko sam čuo tebe, lepo pokazao član ustava, zakon, da je čovjek bio manji od makovog zrna. Jeste, to se može i da vidi. Šta ovo hoće da pokaže? Znači, jednostavno, represivni sistem uzurpatora na vlasti. Mi smo rekli, i tu smo imali, evo, ja sam 40 godina javna ličnost, nisam političar, i to moram stalno da ponavljam, iz prostog razloga što ljudi to zaboravljaju i moramo da natapamo. Znači, ne bavim se politikom da bi zarađivao, nego javno nastupam da bi sprečili totalitarni sistem da potpuno uništi Srbiju. Mi, znači, imamo jednostavno takvu situaciju da su izbori u decembru bili neustavni, nezakoniti, da su bili protiv interesa građana, da birački spiskovi su bili već i sve ono da će biti krađe, mi smo rekli da treba bojkot izbora. Nikada za 40 godina, nikada, me niko tako nije pljuvo, nikada.
dosme je pljuvao, kad sam ih, kad sam rekao da to što rade je, rade ekonomske ubice i da to ne... Kada si napustio Đinđića? Da, rekao... Koga to... si malte ne istvorio, ali to ja, ljudi apsolutno, sada ne znaju. Apsolutno. I on sam rekao, ali ovako kako su me pljuvali pripadnici pokreta Mi, znači tih predizbora... Kojih, tako... ovih ili onih? Puno je, oni su tad bili zajedno, to je ista prevara. Znači, ta jedna i druga ekipa je potpuno ekipa Vučićeva, ja ih zovem Mi, Mi glas za Vučića, i to je sada potpuno dokazano. Znači, mi smo rekli da su izbori, kogod izađe na te izbore, u tvojoj emisiji smo rekli, ja sam rekao u tvojoj emisiji, ko izađe na izbore, ko poziva da se izađe na takve izbore, je politički idiot. Ja znam da ti imaš simpatije prema Paviću i tako dalje, ali nažalost, tek ćeš vidjeti ko je on. I ja, kako te kažem, prema naivnim ljudima ja imam visoko poštovanje ukoliko se curiknu, kako bi rekli, kada u vide da su trenutku pogrešeni. Znaš, pa čekaj, Branka, jesi ja baš toliko naivan? Pa ispo si naivan. Razumeš, ne izgleda, zato što to ćemo sačekati sve da se desi. Znači, jer Pavić je psihološki portret sličan Vučiću. Sličan je. Znači, na tome. Tako da, oni su izmišljeni da bi napravili ponovo, jer ovoga uzurpatora i veleizdanjika njega samo interesuje trenutna situacija, budućnosti nema, da on opstane na vlasti, i onda to on sve kupuje. Ovoga ovako vidimo, onu Milicu Zavetnicu i svi pripadnici koji su kod tebe gostovali pokreta MOBE, od ovih koji nisu kod nas, su fantastično razložili, Šarović je odlično razložio njih, onda ovaj Malo Škoro. Malo me nervirao. Vidi, to sada imam primjedbe na tebe, ne na njega. Dobro, dobro. Znači, ti si voditelj i ti moraš da postavljaš pitanja. Aj, o, ti je, Branko, 4 puta bio poslanik u parlamentu, ja u stvari dođem na njegov teren i jako... Ali nema veze. Vidi, vidi, on je gost kod tebe. Istina. I to moraš da ispoštuješ bez obzira šta, kako i ostalo. I što se tiče tih izbora, oni su bili namješteni. Znači, nikada nisam doživio toliko blaćenje na nameštenim društvenim mrežama, jer to je radio zapravo SNS, botovi su radili za pokret Mi, da i blate sve ove nas. I ljudi koji su isto naivni poput tebe, zavedeni bili i rekli, ma što biti profesor, pa... Tih 7 stručnjaka, znači kad možda vidiš da li su oni stručnjaci ili nisu, neka odaberu njih trojica ili četvorica ili petorica ili svi sedmorica, da sednu nasuprot stručnjaka MOBE i upalimo kamere i direktna emisija. I kako ćeš vidjeti... Boga mi to bi bilo... I kako ćeš vidjeti... Ko, pa onda ti u sučeljavanju, ajde upotrebim ekonomske, kad izađeš na tržište, znači kad ti staviš svoju robu na tržištu, na pijaci, najlepše tržište je pijaca. Ma možeš ti da pričaš šta hoćeš, kako ona ovakva, onaka, znači onaj koji dođe i vidi kvalitet te robe, on može da, on sudi da li je to dobro i nije dobro. To se nikad nije desilo. Zato, pa zato što su oni teledirigovani od uzurpatora i oni su stvoreni na happy, ja ih zovem happy patriote. To su potpuno lažne patriote. Da smo ikada dobili istorijsku okolnost da sučelimo tebe i Vučića. No, nema šapa. Jedan je, Branko, Branko, sat vremena na RTS-u. Ti protiv Vučića. Pa ne bi postojao više. Tako da, jer niko od DVD, pa Đinđić nije smeo da izađe. Onaj Bojan Panatović, kako se zove, on je čovjek teo 2001. Drugi, kad smo se razišli odmah posle 6 mjeseci da napravi duel mene i njega. I onda on rekao, ne, Branko, moram još nešto u svoju odbranu, i onda ti nastavljaš, nisam izašao na izbore, nisam ni za koga glasao, prema tome ne može da me nazivaš sad potpunim nevičinom. Dobro, dobro, to je, nisam znao, ja ne pitam nikoga nisam, da li si nisam, izašao. Nisam, kakvi, okay. rekao sam. Nisam. Znači, i nama sad odgovor na tvoje pitanje, posle podele u ovim pokretama, mi odjedan puta su ljudi shvatili da su prevareni. Ljudi su shvatili da to, kako si čuo ono što pričaju i način kako se ponašao. Ovo malo pre što sam izneo, to su ozbiljni, teški, istiniti podaci o krahu srpske privrede, o krahu srpske ekonomije. A krah ekonomije znači krah države, loš životni standard. Znači, ovo je početak pada životnog standarda građana Srbije, koji je posljedica isto pogrešne ekonomske politike koja se sprovodi kako u Americi, gde će tek sada da ide krah u Americi ovoga, i pitanje šta će se, da li će ti izbora biti, kako će gledati i tu masa stvari. Ja bi se usmerio ovde na nas, Evropska unija, da ne pričamo o kakvim je problemima, i to će tek na nas. Ali sve to će se odraziti kod nas. Nama sada treba ljudi koji razumeju svoje doba
I zato mi iznosimo sa novom političkom idejom. Ovo je nova politička ideja i ljudi koji, ja imam savjet vama koji vodite gledane, udarne, dobre gledane emisije na, na ovakvim kanalima. Dobro kaže prijatelju, sve u redu, pusti sad ove, a šta bi ti uradio? Šta bi ti sad uradio da, da, da tvoja ekipa ili šta dođe na vlast? Šta biste vi uradili? Ono što treba da se uradi, što mi nudimo, to je odmah demontaža tog sistema. To znači sljedeće. Znači imamo tri ključna segmenta. A kako ćeš jedan, da dođeš, Branko, u situaciju čekaj. Da demontiraš? Evo kako. Znači broj jedan strategija. Prva strategija je znači oslobađanje okupacije. Znači kao, kako te praviš plan kao menadžer. I ti kažeš ovako, prvo moramo da srušimo okupaciju i totalitarni politički sistem lažne predstavničke demokratije u kome mi damo glas za nekoga, taj ode 4 godine, radi, bogati se, niko nas ništa ne pita. Taj model demokratije je prevaziđen i taj model odlazi u prošlost. To je broj jedan i da vidimo kako će to doći. Broj dva, znači koja je nova politička ideja? Ako ovo srušimo, a šta gradimo? Znači, eto, a šta vi gradite? I mi nudimo tu, znači, novu političku ideju direktne demokratije i vladavine stručnjaka. I obrazložimo zašto je ona bolja od monarhije, zašto je ona bolja od predstavničke demokratije, zašto je ona bolja od socijaldemokratije, zašto je ona bolja od kulta ličnosti. Nama treba da dođe jedan, da jedan, pa evo imaš jednog koji je lud. Evo jednoga koga Domanović, ona je slebi, ovaj ludak. Znači, ovo jednostavno ljudi, vi shvatate da, koji izgovara reči koje smo mi govorili pred izbore, on je, njemu treba legitimitet. Zašto on nije uzeo dvojicu koji su već prešli kod njega? Šta misliš, on ne može da... Ustao se zbog beogradskih izbora sad. Ne. A misliš da nije to? Ne. On je jako namazan lik. Dobro. Znači, to oni njega svi podcenjuju. Ne znamo mi to, ja ga ne podcenjujem ni malo. Vidite, ti kaže, on za sve, ali on za sve drugo, on je neznalica, neradnik i to on je folirant najobi. Ali ovo politička bara da te uvuče u mulj svoj politik, on i Dačić od 90. godine ništa ne znaju da rade. Mislim da je Dačić nedavno to i priznao, da on ništa ne zna da radi sem da to laže, petlja, mulja na u politici. Znači, ali i ti trebaš da izađe, uđeš u njegovu baru gde on 34 godine dominira, gde je naučio sve fore i on te u taj smrad uvuče unutra i radi s tobom šta hoće. Šta je rešenje? Pa da ga bojkotuješ. I ona, on nervni slom na to dobija. Pa šta je bojkot postigao? Pa zašto stalno priča? Evo sad, pošto ja ne gledam njega, imam kuma Marinka Vučinića koji odaje mu, priznaj, čovjek uzme i sluša ga 2 sata, zapisuje i onda mene nazove i kaže, rekao je to, to i to. Tako da ja znam šta je reći. Jer mora da se, neko mora to da sluša. Na nekoliko puta je on u posljednjih 10 dana izjavio da njemu treba legitimitet. Znači, vi koji ste izašli na izbore, vi ste, što ste pozivali, vi ste prevarili građane Srbije i on je dobio legitimitet. Jer smo sabirali ono u prošloj emisiji da većina građana je protiv ovakvog sistema, jer su neki primore. Njih dvoje sa 2 dece koje imaju podstanari rade u državnoj službi. Pa šta sad ti očekuješ od njega? Šta ti očekuješ od njega? Kad je ono jutro na tabli nešto pisao? Ne gledam, to znam da je pisao. Nešto je eksplokvantinsko. Nešto je, pa je iz znači, uglači jednači. On je ja sam i naveo u tekstu da je on to jednom rekao pre 10 isto dana, legitimi. Znači, mogao sam da uzmem ove kao ono što se desilo 2000, kako ono beše, 2007, 2008, kad je ono bilo, tamo kad su oni većinu u Beogradu formirali, kad je Dačić prešao i tako dalje, to ne pamtim, to besmisleno. A ono kad su ga zeznuli, oni Antić, nešto... On je rekao, ja to mogu da uradim, ali neću, ja hoću legitimitet. On hoće na ponovljenim izborima u Beogradu da ih porazi, jer sad imaš kupljenu opoziciju, idiotsku, koji veze sa... Pazi, oni sve rade za njega. I on je kaže, evo pogledajte, oni idu po Briselu i dobijaju saglasnost iz Brisela, ja se protiv toga borim i oko direktno... A kako, Branko, prognoziraš beogradske izbore? Ja prognoziram jednostavno, ukoliko ovi stvarno su ludaci izađu, ovi, kako ti zoveš, liberaši, to će biti njegova ubedljiva pobjeda, jer ako se ne promene nikakvi uslovi, a nema šanse da se promene bilo kakvi uslovi, znači to je potpuno besmisleno. Znači, suština je bojkotovati. Kaže, dobro, ajde uzmemo sad da ovi liberaši, kako si ih nazvao, da dođu na vlast. Šta će da urade oni? Pa ništa.
Oni će da nastave samo dalje. Oni će samo reći. Oni nijednu knjigu Beograda neće otvoriti da, da vide gde su bile finansijske ove malverzacije. Nego će da upadnu u sedlo i sad će kažu 80% budžeta Republike Srbije dolazi iz grada, ovo je sada naš. Da. I oni će reći, on je već to sve uradio, mi ne možemo i tako. Znači, problem je, sad dolazimo do toga, promjena sistema, a ne ljudi. Znači, dolaze Vuk i Branko, šta rade? To Đinđić nije razumeo. Zato on propustio drugu istorijsku priliku. Prvu je propustio nesretni Milošević, koji također ništa nije znao titoista, nije pratio istorijske događaje. I to je bio, tad sam čisto bio zabranjen, 89. sam govorio da mi treba da budemo, da napravimo konfederaciju, da Srbi prvi izađu iz Jugoslavije, da prvi slušimo samoupravljanje, da prvi slušimo socijalizam, pa sam onda Burki Vučić nacrtao još nekim ljudima koji su rekli, idi tamo kod njega, ja sam ga 86. kad se prvi put s njim upoznao kao bankar, tad sam radio Jugobanci. Da si nacrtao Burki Vučić, molim. Ja sam nacrtao kako može da se napravi bez ispaljenog metka monetarna velika Srbija. Međutim, ona to nije, očito nije smjela da prenese i onda se krenula u besmislene ratove i onda sam rekao, gospodo, mi nema potrebe da ratujemo uopšte, mi treba da izađemo jer kralj, odnosno prestolonaslednik i onaj nesretni Nikola Pašić i dogod ne skinemo spomenik Nikoli Pašiću, tom prevarantu, lažovu. I grob grozu. Ček, prvo odavde da krenemo. Dobro, dobro. Znači, onome koji je, tu je greška najveća načinjena. 1918. je naša grobnica koju su Karađorđevići napravili. Znači, Nikola Pašić, znači pročitajte samo šta je radio, pobegao iz Srbije, izdavao svoje drugare, znači jedna hulja, bogatio se, kako, i ti držiš njemu spomenik. Pa gde je spomenik, pa odakle god doće, gde je Milankoviću spomenik, gde je Milevi Marić spomenik, gde je Padana, Ruđeru Boškovi i tako dalje, tako dalje. Gde je Živojinu Mišiću i svim našim velikanima. Znači to moramo da skorimo. Ali smo napravili spomenik Nikoli Pašić. I mi zapravo imamo, mi smo tu, znači Milošević to uopšte nije razumeo. Kao što Đinđić nije razumeo da mu ne trebaju ekonomske ubice. Znači recimo kad je Ante Marković doveo Jeffrey Sachsa, ja sam na poziv Ante Markovića došao na taj sastanak. Jeffrey Sachs danas priča sve suprotno od onoga što je pričao 90. godine. A ja sam ga napao i rekao, alo, baš sam bio i vulgaran, rekao, kaj Kurtonu bre, kako si ti, koja bre ova baraba došla rekao, nama da Jeffrey priča. Jeffrey Sachs, si rekao da je Kurton. Ma da, rekao sam, kažem, prezervati sam. Ali moram ti kažem da liči na tebe. Na mene, ja sam... Ne, da liči na tebe, da tako nekom glavonji dođeš i kažeš tako nešto direktno. Rekao sam lepše, prezervativ. Prezervativ, da. Ja sam rekao, odakle novi prezervativ, sala vrištala od smeha, odakle novi prezervativ dolaze da napričaju priču. Sada priča ovu priču kako su kapitalizam uništio nerazvijene, alo, ti nama to pričaš. Dakle, da, mi da, sada da. Imamo, i treća oblast strateška je ko će to da uradi. Idemo prva. Prva, kako srušiti ovaj režim. Ne može se na izborima srušiti ovaj režim. Profesor Kalažić je kao predsjednik naše pokreta to otvoreno rekao, znači ne možemo jednostavno sa mafijašima na izborima to da uradimo. Nemamo šanse. Evo sada gost tvoje emisije sad pre mene, znači je doživeo sudbinu, znači to će svaki... Užasnu sudbinu. Znači svako će to proći tako. Jedino čega ako se... Ako ide sam. Sam. Jedino čega se... Imate moje izjave još 90, 91. druge, sam rekao Milošević će biti srušen kad milion ljudi bude na ulici i on će onda shvatiti šta je, kakvu je grešku napravio. To se desilo. Ovaj ne treba milion ljudi, 200, 250 do 300 hiljada ljudi na ulici, jer ulica je jedini pokret otpora. Znači, bojkot svih izbora, jer su svi izbori namješteni. Dobro. Bojkot svih izbora. Znači, pravljanje organizacije na nivou, da svaki pokret zadržava svoju samostalnost, ali da osnovne elemente za pravljanje platforme na koju ćemo da dovedemo najbolje ljude. Pa kažu, aha, da li ste vi iz pokreta Mobet, znači vi ste sljedeći premijeri i guverneri. Ne, gospodo, mi pravimo platformu gde će najbolje da dođu. Ako neko od nas hoće da se kandiduje, ideš pojedinačno i ako ti imaš reference, nemamo ništa protiv, u konkurenciji ostalih. Dakle, mora da se sruši taj režim. Kako taj režim da se sruši? Ne smemo da imamo nikakve Vuče dodirne tačke sa njima, jer oni su kuga. Oni su zaraza. I čim uđeš u kombinaciju, idemo mi sa njim, nema pregovaranja. Njemu mora da se postavi ultimatum.
kome rad koristi telefonom. Kaže, Vuče, gledaš ovo na televiziji. Rekao, ne gledam. Kaže, okreni prvi program. I mi, naš Ratko, Ratko Ristić, profesor na Beogradskom univerzitetu. I ja upalim i gledam Vučić, sad naravno neću pričati šta smo to komentarisali, i kaže on, upravo ovo rekao, brate mili, pa mi ne smemo da ima, ko sad više ima bude dodirne tačke s njim, toga će istorija i život da pregaze, bit će nemilosan. I kaže, idi sa, ba mi te, sa svima da se ujedinimo, ali sa njim ni ovlaš, ne, ni vidi, konsultaciju. Pazi, sad opet, Ratko Ristić je, ja sam to njemu rekao, pre izbora. Znači, on je jedan fantastičan igrač sa ogromnim kapitalom koji igra pogrešno. Politički igra pogrešno. Ne, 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 zato što je on naš drug. Jeste. A je zato što su mene pitali. Čekaj, pa bio Ratko kod vas, pa otišao, pa sa Dverima. Sa... Znači, Ratko Ristić je fantastičan igrač sa svim onim što bi, recimo, ja bih volio da Ratko Ristić bude naš predsjednički kandidat. Primera radi. On ima sve potencijale za to, ali on povlači potpuno pacarske političke poteze. To je van pameti šta je uradio. To je van pameti. To je kritika na njega. Nemo, dobro, vidi, dobro. Isto, ja pristajem, o meni isto otvoreno se govori. Nema šta da, znači, ako sam mu prijatelj, to ću, ja sam odmah rekao, znači, to je pogrešan potez i u tom pogrešnom potezu... Ali i pohvalio nosi, si. Ne, sam rekao da on ima sve kapacitete za predsjednika države. Ali nemoj da vučeš pogrešne poteze. Dakle, mi moramo, ne samo sa njim direktno, nego uopšte sa svim njegovim, jer on je vrlo vešt da te svoje izmišljotine novih alternativa postavi, koji su u stvari njegovi teledirigovane. Jer služba nije kao služba KGB-a i FSB-a koja je dovela na vlast Putina. Putin nije došao na vlast izborima. Sad je dobio 88%, ne znam, posto. Yes. Znači, nije dobio, on nije došao na vlast, znam, zato što znam pripadnike Petrogradske te, jer sam im kao bankar činio neke pogodnosti i tako dalje, 90. 91. 2. i tako dalje. Znači, Putin nije došao izborima, nego došao tihim državnim udarom. Tako da to je odgovornost. Ovu emisiju gledaju u službi gde je ogromno nezadovoljstvo. U policiji, jeste, u vojsci. Branko, znači, molim ja te, sam bio na ratištu. Bio sam na ratištu i ljudi su meni iz službe prilazili i bili kraj mene, u rovovima zajedno bili, sve ostalo. Znači, to su ljudi patriote, to su ljudi koji jedva sastavljaju kraj sve. Problem svih problema je taj mali gore vrh od 1-2% tih koji su uzeli sve što su uradili u bilo kom delu segmenta društva, obesmislili, dok ovo dole je odlično. Recimo, meni priđe gospođa iz Ministarstva financija, kaže, vi ste najomiljeniji lik u Ministarstvu financija. Kad ti je prišla? Pre dva dana. E, pa to mi reći. Znači... Slušaj, znači, samo skloniti gospođi... skloniti te gore koji su došli, one napućene, puši i tako dalje. Yes. E, znači, te starlete. Koje su, one dođu njima koji rade 30 godina, koji znaju po... Znači, samo tu ekipu skloniš i procesuiraš je. A ovi dole, oni znaju posao da radiš. Branko, tako uradiš u EPS-u. Znači, samo imam malo. Tačnu informaciju o tebe da su ljudi u službama nezadovoljni. Apsolutno. Znači, ljudi koji su sa mnom bili na ratištu, koji ne može da pređe, može da vrati kredit. Sad, pričamo sada, ova pričamo nedelja. Ova nedelja, pričamo o tome, ogromno nezadovoljstvo. Ne, to što komadant, ne znam, jedini ovih, kako se zove, policije u Beogradu, kako se to već zove, ima vilu na, pa se misliš da su oni glupi? Pa nisu glupi, vidi šta se dešava. Prima tome, taj deo skloniš, da bi taj deo sklonio, moraš da imaš na ulici 200-300 hiljada ljudi koji daju ultimatum. I sad govorim o tehnici kako će to da se uradi. Znači, ne smeš, imaš dodirne tačke, bojkot izbora. Nećemo da te, ne želimo nikakve izbore da, dok ne bude se formirala prelazna vlada stručnjaka koja će da naprave uslove za nove izbore. A uslovi za nove izbore je birački spiskovi. Znaš za koje vreme birački spiskovi, naš IT tim iz Pariza je rekao, mi možemo to da uradimo za Srbiju. Onako, 10 dana. Za 10 dana. I manje. Za 10 dana. I to kako? Da svi koji imaju državljanstvo Srbije budu, ono što sam ja govorio, kripto država Srbije, pa idioti nisu razumeli, debili, koji su botovi ovog ludaka. Znači, to nije nikakva tajna, nikakva zavrna, nego je digitalna Srbija. Šta znači? On ima pasoš, živio si na Floridi, ali on je Srbi. Na Havajima. Na Havaji. On je Srbi, radi tamo u restoranu. Čekaj, on ima kao, Rusi su ga petak, zbog razlika i svega, petak, subota i nedelja. Tri dana su bili izbori. To isto možemo da napravimo preko 408 sati zbog vremenskih pomena. Znači, onaj u Melbourneu, moj Mihajlo tamo, Melbourneu, brat
drug, prijatelj, rođak, kako to ćeš, on sedi i on o sebe osjeća Srbina, on živi u Australiji zato što živi, zato što ga nevolja tamo oterala, ili kako gore, očerala. I on uzme i sada sam, aha, glasam, ja glasam na moju aplikaciju i u 48 sati mi imamo prelaznu vladu stručnjaka da ljudi glasu, ko bi mogao da vodi sutra Srbiju. Znači, da bi izašlo 200-300 hiljada ljudi na ulicu, mora da bude organizacija koja će posle se pretvoriti u generalni štrajk. Naime, šta je potrebno za organizaciju? Znači, potrebno za organizaciju je da ima ideju. Ja sam dva puta bio na ovo Srbija protiv nasilja. Prvo, oni su jako, i poslije zato išli su na izbore, iskoristili jedan masakr koji se dogovorio. To pokazuje kakvi su lešinari. Da, da. Znači, ti nisi smeo da izdeš na izbore sa sloganom Srbija protiv nasilja. Zato što je to odvratno. To je masakr za koga smo svi mi krivi. Kaže, ma nismo krivi, krivi si što ćutiš. Kriv si zato što ćutiš i podržavaš i ćutnjom taj režim. Dakle, izlazak na izbore je prevara, pristanak na prevaru, izlazak na ulicu, a da nije organizovano, izlazimo nas 200, 300, 500, ne može bez organizacije da se izađe na ulicu. Organizacija znači da u svakom selu, u svakoj mesnoj zajednici u Srbiji imamo jednog, dva svog čoveka. I mi smo sad pokret MOBA to krenuli i pogledajte, evo, u Zastavici smo bili kod domaćina i tako ćemo da nastavimo dalje. I ne žurimo nigde. Zašto ne žurimo nigde? Zato što nam događaji idu u susret. Zato što će se munjevitost građani Srbije osvestiti kad vide kakve sve probleme. Znači, nama samo ovo raskol umiju i pokazali da su oni potpuni paceri, da su kontrolisani, da su nastali na medijima koji su režimski, da su namjerno nastali da bi izvršila se nova prevara, jer to diletanti samo mogu tako da se ponašaju. Znači, damo se ultimatu. Kada 200-300 hiljada ljudi bude ispred tamo kabineta predsjednika, znači tu je rešenje problema. Blokira se dve i daje se ultimatum. Moraš Branko svaki trg, svaku ulicu. Svaki. I ne samo Beograd. Ne samo Beograd, ali to je ključno tu da se. 200.000 ljudi stane sa zahtevom. Znači, broj 1 da odmah podnese ostavku. Odmah. Broj 2, skupština kompletno da se raspusti, vlada da se raspusti. Dok se tu čeka, istovremeno aplikacija postoji u blockchain tehnologiji. Razgovarali smo s našim stručnjakom. Gledao sam intervju sa čovjekom koji objašnjavao blockchain tehnologiji kako može da se glasa ove preko aplikacije. Evo, kad bude u Srbiji... sam te zvao odmah, poruku si poslao Branku, molim te, čim bude u Srbiji da dođe, bude gost kod jednoj emisiji. Jel može? Ma naravno. Znači, to je danas, čekaj bre, ljudi pomeraju novac, čoveče. Putin je sad glasao elektronski i tako dalje. Znači, ljudi, to je apsolutno moguće. Znači, glasamo ko bi mogao da čini prelaznu vladu stručnjaka. Na osnovu čega? Na reference. E, on dobro priča. Pa šta me ne briga što on dobro priča? Da mi vidimo šta ti imaš od referenaca. Ovo ima lep razdeljak. Da. Znači, Borisa Tadića lep je. Kao, pa čovječe, to je sad stvar ličnog opredelenja, ali nama trebaju ljudi radni, rodoljubivi i stručni sa kao kad dobijaš tendere, pa ne kaže ona je super i ova, ali ovaj zgodan lik, pa sad ćemo mu dati na tenderu. Da, to njemu ćemo da radi. Nego, znači, to samo treba da razbijemo. Posle 48 sati on neće dati ostavku. Tad ide generalni štrajk. Organizacija po čitavoj Srbiji, pokreta, hiljade pokreta koji su udruženi u jedan pokret. Mi smo ga nazvali MOBA. Zašto MOBA? Ti zadržavaš svoju samostalnost. Ti si evo čovjek i u Smederevu. Pa čekaj, nećemo mi iz Beograda doći da živimo u Smederevu. Nećemo da živimo tu u Zasavicu. Nećemo živimo, ne znam, bilo gde. Znači, svako dobija na svom značaju jer on mora u svom mestu da se izbori da ta ideja novog političkog sistema zaživi. Politički sistem direktne demokratije i vladavine stručnjaka. Posle 48 sati organizuje se generalni štrajk i posle 24 sata tog sistema više nema. Mi već imamo tada prelaznu vladu stručnjaka sastavljenu od 9 ministarstava. Već sam rekao, premijer, 5 ministarstava koje prave pare, 4 ministarstva sile, ministarstva koje prave pare, ekonomija kompletno cela, privreda, van privreda, financije, poljoprivreda, nauka, obrazovanje, nauka i kultura i zdravstvo. Zdravstvo pravi pare. I niko prvih dana ne dobija platu. Ne, prvi godinu dana niko ne dobija platu. Tako od tih ljudi. E sada, nije jedan čovek, nego je i ovi 4 ministarstva sile, to je znači spoljni poslovi, vojska, policija i pravosuđe.
premijer, to je 10 i guverner, to je 11. 11 puta 50 ljudi mora da guverner ima u timu. 50 premijer u timu i njih 50 su premijeri. Oni se dogovaraju prave strategije. De facto. Da, znači, niko nije plaćen tih godinu dana. Šta je cilj te prelazne vlade stručnjaka? Cilj prelazne vlade stručnjaka je organizovanje prvih slobodnih, poštenih i fair izbora. To znači birački spiskovi za 10 dana, to znači odmah oslobađanje medija, to znači ta prelazna vlada donosi odmah zakon o, znači, lustraciji. Kogod je od 90. godine bio u javnosti, na funkciji, zabranjuje mu se bavljenje zbog trovanja, zbog bogaćenja i tako dalje. Lustracija, znači ne možeš, još bio si ministar i ti sada pričao si da si kraducko i ti sad nama pričaš o tome šta ne valja. Znači, to je jednostavno promašeni likovi i to je jedna velika greška novinara koji hoće zbog gledanosti svojih emisija da bi i tako preživjeli, osto pa dovode likove koji su potpuno reciklirani, nepotrebni. Trebaju nam novi likovi. Znaš kakvih ljudi, pogledaj ovu emisiju čovjeka koji je poljoprivred, kakvih ljudi ima da ti pamet stane u Srbiji? Pa ja bih volao onda dođe kod mene. Takve ćemo ti slati ljude. Znači, ljude za koje ljudi nisu nikad čuli da vidi. Evo, malo čas imao čoveka za koje je retko ko čuo. Pa sam gledao kod tebe Igora Radošića, pozvao sam ga. Čovek zapanio ljude sa ovaj svoj naravno. Priču. I sjajali. Takvih ljudi, da kažem gledocima, takvih ljudi u Srbiji, van Srbije, ja srećem na hiljade takvih ljudi. I mi imamo takve ljude. Dakle, da ubrzam samo. Znači, i pravi se prelazna vlada stručnjaka njegovišta i sljedeće, znači, zakon o poreklu kapitala i zakon o konfiskaciji imovine i hapšenja. To će uraditi novi ljudi. Evo, ovi sa ratišta, ovi dole koji su nezadovoljni, oni će doći, oni će da hapsite. Neće moći da bude član nove vlade bilo ko je pre toga bio član Srpske napredne stranke. Nema šanse, ne, nikakve stranke, bre. Nikakve stranke. I to, dobro, ovi ljudi su direktno bili sa Vučićem, mislim. Ko? A, naprednjaci, ko glasa za njih? A ne može niko, bre. Nama trebaju stručnjaci. Da. A tamo u tim strankama nema uopšte stručnjaka. Nema. Znači, stručnjaci koji... I drugo. I zašto 50 ljudi? Pa ta, zato što da ne bi nekoga potkupili, da ne bi nekoga ubili. Jer oni kao, aha, jedan se stavio, onda ćemo ga mi potkupimo, tako rade krstaši ili ga ubijemo. I onda kao, jedan puta šalješ jednoga u Brisel, posle 5 dana oni zove, ti šalješ drugoga, ovi za trećega, petog, šta je ovo? Pa mi imamo demokratiju, direktnu. A vi ste totalitarno korporativno društvo koje ide u potpuni raspad. Koja prva zemlja će biti, Branko, koja će preuzeti koncept predstavničke demokratije? Jedan oblik takve demokratije u blažej formi kroz referendum je Švajcarska. Dobro. Ima sigurno oko 3-4 hiljade gradova u svetu koje na nivou država još to nema, dobro, sem Švajcarske. Dobro, ali dobro. Postoje gradovi koji to funkcionišu. Srbija je idealna, nažalost nas je samo 6 miliona i 600 hiljada, odnosno biračko telo, kako je Miroslav Paravinja izračunao, je negde oko 5 miliona i 300. Mm-hmm. Pošto on izračunao da je za vladavine ovog uzurpatora 506 hiljada i 300 ljudi više umrlo nego što se javilo. Miroslav Paravinja je član našeg tima koji se bavi statistikom operativnom i realno. I on treba da ti bude isto gost. I on treba da mi bude gost. Branko, gde se primenila, barem u eksperimentalnoj fazi, ova opcija glasanja preko blockchain aplikacije? Znači imaš u masu primjera, masu primjera. Gradova, rekao sam 4000 gradova. To sada kao da me pitaš, a gde su ovi izvijek? Pa ne znaju ljudi, čekaj, to je ponovo, gledaj, da oslobodimo Srbe koji sutra mi ćemo slaviti 5. aprila Srpsku novu godinu 7533. godinu i to ćemo obeležiti. Četvrti put to radimo, prvi u Srbiji, jer nova godina počinje... Tamo iza hotela Jugoslavije na kafenici. Pa vidjet ćemo gde će da bude. Mislim da će ovoga puta, zbog svega što se dešava u Vojvodini, da bude u Novom Sadu. Dobro. Kod našeg prijatelja, zato što ovi vetrovi koji duvaju iz Vojvodine nisu dobri, a te vetrove pospešuje ovi EU talibani, pospešuje, znači, Orban.
Ja sam govorio o tvojoj emisiji o katastrofalnoj ulozi Orbana i mi moramo biti jako, jako tu oprezni. Dakle, ovo je, odlazi ta vlada i da završim. Znači, čekaj, ko je rekao onima u Lepenskom vinu, u vinčarskoj kulturi koji su napravili prvo pismo, koji su napravili prvo metalurgiju, koji su stvorili prvu evropsku civilizaciju? Ne razumem to. Stalno neki, kako moja pokorna mater govorila, koja je imala 4 razreda osnovne škole, stalno neka, neki knik s poklon pred Evropom. Čekaj, vrću, dobro, mene to ne znam ja. To znam, čekaj, to... A gde to ima? Pa mi ćemo postaviti to da možda funkcioniše. Čekaj, jel njih prvog dana je 4 miliona ljudi upisalo onih 100 evra. Pa kako to te krezube babe, kako ih ovi liberaši zovu, kako to ti glupi Srbi, kako su svi našli te aplikacije? Odnosno. Znači ovde će prelazna vlada napraviti da će svako dobiti. Unuke su babama od napravljama, ljudi su u roku od jednog sata imali aplikaciju koju su trebali doći 100 evra. Rekao sam, mesec dana RTS-a. Gde će voditelji biti ti, Nikša, Marko Oštrica, Ljuba i svi ovi koji su se dokazali, Tajin, Mičaga sa TV Svetlo i svi ostali koji su se dokazali, svako da dobije svoju emisiju. To će goreće Srbija, goreće region. Emisija koja je na Helmcastu probila svu gledanost je bila moja sa milijun, tamo u aprilu 2020. Jeste. 1.200.000 pregleda, jer je upala baš u suštinu onoga što su ljudi. To će od jedan puta, jer Srbi su prvi ustajali uvek za svoju slobodu i onda oslobađali ostale. Ovoga puta nećemo napraviti grešku koji su okupirani od NATO zlikovaca, pa da se bratski udružujemo. Ne verujemo više u nikakve bratske odnose. Odmah Balkanska ekonomska federacija može da nastane tako gde imamo interese. Gde nemamo interese, jer sam i u ovom prilogu pokazao da Srbija, a takva je situacija i sa Balkanom, ovih 1000 svinja koje je proizvodio, a sa 100. Srbija radi sa 10% kapaciteta. I to je sledeće, znači, jezivo. E, sledeći odgovor je kakav politički sistem mi hoćemo i kakvu ekonomski sistem hoćemo. I tu otvaramo televizijske rad. To će biti gledanije emisije od NBA, od Đokovića, ili ćeš gledati Đokovića? Ne NBA, ali recimo Premier Lige. Svega će biti gledan. Jel tebe interesuje kako ćeš ti da se lečiš? Kakav će poreski sistem da bude? To što su, čekaj, ja volim, mislim kako rekao, da naši dobijaju, naravno. Ali gledam 3 minuta, Jokića, Dončića. Dobro, ja gledam celu utakmicu. Ja ne, to je za mene gubljenje vremena, jer na pozicijama sam ovoga Lucija Simonovića, da je to manipulacija. Šta da radim, rekao, ja volim da gledam. Naravno, futbal. Svakom je dozvoljeno. Ti voliš Persu, ja volim da ovi guraju loptu. Apsolutno. Znači, ali čekaj, Branko, imam, zato što žurimo. Žurimo, kolege imaju neku emisiju gore, imamo, ne možemo Micu da preopterećujemo i da pravimo nervni slučaj. Imam zadnje pitanje. Da li smeš prognoziraš krah dinara? Kad otprilike? Pa ne mogu da prognoziram, zato ako proda EPS... Nemoj ako nisi siguran. Pa vidi, samo stavljamo matematiku. Da. Dinar danas treba da propadne, ali on se zadužuje. Ako mu daju 18 milijardi, on je recimo sada uzo 1.200.000. Međutim, to će se sve otežavati zbog raznih geostrateških političkih dešavanja. Pazi, šta je i pozajmiće novu za Expo. Čekaj, vidjet ćemo šta će. Pazi, jesi vidio šta je Medvedev rekao Zapadu? Jesam. 7 tačaka. Jesam. Jesi video šta je Glazajev blizak Putinu rekao Hrvatima? Jesi video to? Ne. Pa on je rekao da Hrvatska neće postojati. Da će Mađarska da izađe na more. Pa da. Na more koje oni stalno baštine, a da Srbija treba da dobije drugi deo. Vidi, to su ekstremi. Onda da kažemo. Ali, znači, i šta je dalje rekao? Od pre 3 godine sve ekstremno. Samo malo. On je rekao sprema se Jalta nova. Znači, svi vi koji ovo gledate, a ovo gledaju ljudi i u Hrvatskoj, nama ne treba da se ponovo svađamo, mi koljemo i ostalo. Ali velike sile, znači, velike sile će primorati da neke stvari se ovde potpuno promene. A sada poruka svim Albancima. Vodite računa na promene koje se dešavaju u svetu. Znači, vodite računa kad ne bude više Bonstil tu, jer nam je prvi potez predsjednik Amerike će biti primoran da gasi... Znaš da grade u Rumuniji najveću američku vojnu bazu na svetu? Pa vidjet ćemo sve što će to da bude. Koja je veća od Ramštajna duplo. Da. Sad to grade, sad da li će biti ona sagrađena? Vuče, februar mesec, 107 miliona Amerikanaca nezaposleno.
Texas ludilo. U poziciji i kod Texasa dolaze izbori. Koji ko zna kako će da se završe. Na, jel ovi sada, pazi, u Texasu kaže ima nacionalna garda. Svaka republika, ne republika, država ima svoju nacionalnu gardu koja iznosi kako gde, 10 do 20.000. Međutim, ja sam godinama pričam o tome, a ljudi u Texasu znaju, znači, ne ta nacionalna garda. Texas ima 190.000 dobrovoljaca organizovanih kao vojsku koja može samo da se proglasi za nacionalnu gardu. Prema tome, geostrateški, završavam, sve nam ide na ruku, znači za pokret MOBA, za ljude koji hoće da promene Srbiju, a za krah dinara onog trenutka, znači pazi, kad on ode, on će ostaviti pustoš iza sebe. Prazanđu, i kad se mi moramo bukvalno za 3 do 4 dana da dođemo sa 95% do 97% tačnosti koji je problem financijski i da izbacimo građanima da se otrezne, u ovom trenutku svaki građanin duguje 15.151 €. Ja ne razmišljam, Branko, znaš kada će Vučić da ode. Ja razmišljam o tom periodu, šta će nam ostaviti, neka nam je Bog u pomoći kad Norviš ne bude. Jeste, ali opet ima rešenja. Mi nudimo rešenja. I u takvoj situaciji, znači mora da bude hapšenje, oduzimanje ima, počekaj, imaš 40 i koliko su rekli 8 milijardera, jel imaš 33.000 milionera i plus kapaciteti, možemo da pokrenemo, zaposlimo 4 miliona ljudi i tako dalje. Ima rešenja, samo potrebno je pravi ljudi da dođu na prava mesta. Poštovani gledoci, bio je to Branko Dragaš, zapratite nas, lajkujte nas. Branko, hvala ti što si našao vremena. Hvala tebi što si prešao na ti napokon. U ove sitne sate, kod nas ovde u ovu našu katakombicu, cela redakcija ti se zahvaljuje, uvijek si ovde drag gost. Poštovani gledoci, čuli ste mnogo toga što ste trebali da čujete, ovo kažem onako bez ikakve zadrške, zvuči malo neskromno, ali tako je kako je. U svakom slučaju, zapratite nas, lajkujte nas i do sledeće emisije, čuvajte se.